U osnovnoj školi 23. oktobar u Golubincima jutros u 7 časova otvorena su 4 biračka mesta. Izbori protiču bez incidenata. Pitali smo Golubinčane šta oni očekuju od ovih izbora. Pa želim da bude izbori realni, regularni, a opredeljene naroda. Mislim da će pobediti ova stranka koja bude bolje na prvom mestu. Da nam bude bolje. Nema pojma, pravo da vam kažem. Da očekujete da će biti bolje? Uvek je bolje. Ima 4 biračka mesta. 7, 8, 9 i 10. Kakva je izlaznost ovde Golubica? Trenutno na ovoj izbornoj jedinici 10, 41% sada. Za sada nije bilo nikakvih nepravilnosti, nije bilo stranih posmatrača kod nas na ovom biračkom mestu broj 10.